poštovana publiko, cenjeni žiri i dragi kandidati. Već četvrtu godinu zaredom pozdravljamo vas sa ove bine, Bine Kulturnog centra u Medveđi, a sve u okviru manifestacije Prvi glas Medveđe. Dobrodošli na još jedno takmičenje pevača amatera koje tradicionalno organizuje turistička organizacija opštine Medveđa. Čast mi je i zadovoljstvo videti vas u ovolikom broju. Nadam se da će naši kandidati svojom pesmom uspeti da svima nama ulepšuju ovo tmurno i kišovito veče. Pre samog početka manifestacije zamolila bih direktora turističke organizacije, gospodina Ljubiša Ristića, da pozdravi sve ovde prisutne. Dobroveče, poštovani posetioci, dobroveče, uvaženi sugrađani. U ime turističke organizacije sve vas srdačno pozdravljam i istovremeno vam se zahvaljujem što ste u ovolikom broju došli večeras da podržite ovu četvrtu po redu manifestaciju takmičenja amatera pevača Prvi glas Medveđe. Imali smo priliku već prošle, prekošle, natrošle godine da čujemo naše talente iz Medveđe. Ovog puta moram da se pohvalim da je broj kandidata udvostručen. I ne samo da su kandidati iz Medveđe, nego imamo iz okruženja. To je sigurno dokaz da nas mediji odlično prate i da nas u pripremi manifestacije podržavaju, tako da smo imali prilike da utorak, znači prekoviče, prostojemo na televiziji Leskovac i učimo u programu, najavimo ovu manifestaciju. Imam čast i zadovoljstvo da pozdravim pre svega medije, jer oni su naša desna ruka, televizija Leskovac. To su naši stari saradnici, stari saradnici Radio Medveđa, jer mi se jednostavno ne može. Mi smo česti gosti u njihovim programima i često gostimo u njihovim talasima. Pozdravljam i tim iz turističke organizacije koji uređuje sajt. Pozdrav svima. Zadovoljstvo mi je ovako posebno i velika mi je čast da pred svima vama moj tim organizuje ovakvu manifestaciju. Još jednu zahvalnost lokalnoj samoupravi, jer njihove kontakte podrške od ovoga ništa ne bi bilo. Verujem u sledeću stvar, da će žiri ovog puta, ne ovog puta, i do sada je bilo, ali sada insistiram posebno insistiram da bude nepristrasan, da samo žirija ocenjuju kandidate po svojoj savesti i po svom osjećanju. Uveren sam u to. Sada dozvolite mi da najavim sledećeg govornika, gospodina Gorana Ivanovića, zamenika predsednika opštine, koji će da nam se obrati istovremeno zvanično i vojnom prestaciju. Dobroveče svima, dobroveče dragi Medveđani. Velike mi je čast i zadovoljstvo biti večeras ovde sa vama, da pozdravimo, da podržimo ovo što turistička organizacija u četvrtu godinu zaredom podržava u našoj Medveđi. Zahvalio bi se direktoru turističke organizacije i svim uposlenim radnicima turističke na nesebično i iskreno zahvalju da ova manifestacija bude veoma cenjena i da naši sugrađani mogu da čuju naše kandidate koji će večeras učestvovati. Želim da pozdravim žiri, neće imati sigurno večeras lak posao, ali radit će savjesno i mislim da će onaj koji je najbolji večeras pobediti. Ja se izvinjavam u ime toga što predsednik opštine nije mogao da dođe na ovom otvaranju, ali se nadam da će u toku večeri da se pojavi i da dobro nagrada bit će prisutan ovde.
ujedno da pozdravim i direktora kulturnog centra koji je uvek sa nama i koji pomaže da se manifestacije u ovom našem lepom objektu održavaju. Ovim proglašavam da je četvrta manifestacija koja je Glas Nebojše otvorena. Hvala vam još jednom na lepim rečima. Ono što je moje da vam kažem, do sada je bila tajna koliki je iznos novčanih nagrada, jer ga organizator manifestacije ove godine obezbedio vredne nagrade za prva 4 mesta. Prva nagrada je u novčanom iznosu od 25.000 dinara. Druga nagrada u iznosu od 15.000 dinara. Treća nagrada u iznosu od 10.000 dinara i četvrta nagrada u iznosu od 5.000 dinara. Ono čime možemo da se pohvalimo je da je ove godine zaista broj kandidata porastao. Tako da, ukupno imamo 19 takmičara amatera koji večeras nastupaju za vas. Ja vas molim da vas da ih sve pozdravite jednim aplauzom, a ja ću vam sada reći njihova imena. Večeras za vas pevaju Slađana Slavić, Slavoljub Ademović, Katarina Petrović, Miljana Stojanović, Nikola Stojanović, Dragana Ilić, Milica Stanković, Danica Stojković, Valentina Milenković, Milica Vuletić, Mile Cerović, Milica Jašarević, Miljan Toković, pardon, Sofija Jašarević, zatim Miljan Toković, Georgi Stefanovski, Sara Mitić i poslednji 19. takmičar za večeras je Vidosava Perović. Još jednom pozdravite. Mi svakako ne smemo zanemariti ni večerašnji žiri. Naš dragi žiri večeras u sastavu Besim Sahiti, Maja Tasić, Dragan Stanković, Zorica Mihajlović i Sunčica Mikić-Stošić. A molim aplauz i za band koji večeras prati naše kandidate, band Apokalipto. Ja mislim da sam sve rekla što sam imala, ne bih dalje dužila. Da li takmičenje u žiri može da počne? Da li naši kandidati mogu da krenu sa pesmom? Da li se slažete? Da li se publika slaže? Svi ste za dobru pesmu, zaista se nadamo da ćete uživati, bit će pesme na pretek. Sada, na samom početku, pozdravimo Slađanu Slavić. Dobro večer, Slađana, molim te, predstavi se, reći odakle dolaziš, da li dugo pevaš, reci nešto o sebi ukratko. Ovako, ja sam Slavić Slađana, dolazim iz Kosovske Mitrovice, imam 20 godina, prvi put se takmičim i nadam se da ću da uživam. Da li imaš neko očekivanje? Pa ne, došli smo svi da se družimo, šta bude biti? Važno je učestovati, jel tako? Pa šta? Bravo, druženje najbitnije. Šta pevaš večeras za nas? Od smaka Dajre. Čuli smo, Dajre. Daleka, čuju se Dajre, mesečevom rekom, dolaze cigani, negdje iz daleka.
penjeri se pale, vatra je u grudima, oružene lave, leže na grudima, penjeri se pale. Yeah.
na mlade godine. Gdje moje delice, napred i poslije, na mlade godine, i zašto ostade, i zašto ostade. Uživate u muzici, uživat će i tu i dalje, treći kandidat, još jedno poznato ime koje se takmiči već duži niz godina, ako se ne varam, Katarina Petrović, pozdravite! Reci mi, koju godinu se već zaredno ti takmičiš? Četvrta godina zaredom. Reci mi, bile su neke nagrade do sada? Jesu. Jesu. Da li sada možda ti poviš na prvo mjesto? Ne. I ti si ovdje možda, jeli? Ostavit ćemo prostora za možda. Koju pesmu se večeras predstavljaš? Šta si nam spremila da pevaš? Sveće nevinost. Za vas, Katarina, tema nevinost. Pozdravite nju, molim vas za pauzom. Kada vidimo da imamo ovako
velike talente u našoj opštini Medveđa. Četvrti kandidat koji se večeras predstavlja, ako se ponovo ne veram, još jedno poznato ime, jedan od starih kandidata, Dragan Janković. Pozdravljamo! Ovde smo svi zato što vole pesmu, vole druženje, sve ostalo je samo volno, sve tako. Recite mi, kojom pesmu se predstavljate večeras? Želite samo da slutim. Slutim, slušajte, slutite i uživajte u muzici. Idemo. Nidano te su vladi vetrovi Šali se razvolela, zato krila si Tebe nikad nema kad je najbolnije Pa sad se suzom osta, eto to mi je Slutim za me, nemoj Slutim kako noći prodi Slutim sve zaboravlja Odlaziš i zauvek me ostavlja Sam slepo pa se nisam štedeo Uz tebe sam ostario, bio sedeo Hladna soba, nemir budi, tera me nazmom Sad te moj bom čini srećno, da si htjela to Slutim da me ne voli Slutim kako noći prodi Slutim sve zaboravlja Odlaziš i zauvek me ostavlja Slutim da me ne voliš, slutim kako noći prodiš, slutim sve zaboravljam, odlaziš i zauvek me ostavljam. Hvala. Iz Leskovca. I ti si ovde zbog druženja, jel tako? Naravno. Ništa, reci nam kojom se pesmom predstavljaš? Nedeljko Bajić Baja, Ginem, Ginem. Slušajte Sašu i Nedeljko Bajić Baju. Pozdravite njega, molim vas, aplauze. Već samo jedan zaljubljeni mladić koji je obožava kraj tebe da spada Ginem, ginem, da ginem, kraljem u dorkušti Ako ako ne, ginem, voli noć u mošku Ginem, ginem, da ginem, kraljem u dorkušti Ako ako ne, da ginem, voli noć u mošku Thank you.
ništa ne brzino, borit ću se za tebe, da te imam kraj sebe. Stalino to šušti, a ko ako se kadine, volim u skupušti. Kinem, kinem, da ti skinem, kadinu što šušti, a ko ako se kadine, volim u skupušti. Uvek sam bio ljubavni ratni, ja bi sam onaj što ljubi zlatni, nikad ne odustajem, nikad se ne predajem. Kinem, kinem, da ti skinem, kraljinu što šušti, ako ako nekaj kinem, povinu što mušti. Kinem, kinem, da ti skinem, kraljinu što šušti, ako ako nekaj kinem, povinu što mušti, povinu što mušti. Ale Bože. Gledalcima večeras, našoj najmlađoj publici, molim vas, pozdravite njih, toliko ste nam slatki, evo ovdje došli da se druže i oni sa nama. Namijemo i dalje. Nastavlja se manifestacija Prvi glas Medveđe. Šesti kandidat, šesti takmičar, Miljana Stojanović. Molim Miljanu da nas se pridruži ovdje da bi njih. Inače, manifestacija Prvi glas Medveđe, kao što već rekao, održava se već po četvrti put, postala je tradicionalna. Drago vam je da ste vi deo toga. Evo, idemo dalje. Sedmi kandidat, Nikola Stojanović. Molimo Nikolu da nam se pridrži ovdje na sceni. Dobro večer, Svijena. Dobro večer, Nikola. I ti si novo lice ovdje na sceni, reci nam nešto ukratko od sebe, odakle dolaziš. Dolazim iz Niša, naravno, po prvi put sam ovdje. Da li se profesionalno baviš pevanjem ili si pevač amater? Naravno, već 6 godina. Znači, ti se već baviš muzikom. Reci nam, šta pevaš za nas večeras, pošto si došao čak iz Niša, eto, da se predstaviš našoj publici u Medveđi. Predstavit ću se sa pesmom nažalost, mog pokojnog učitelja Šabala Šalovića. A pesma je Devojčice moja. Šta reći osim, dajte podršku i Nikoli i uživajte u njegove pesme. Devojčice moja, prijateljice tuge, sakinili si noćas, igrala se dugo. Skojil si mi slatki, doletela greko, da početla mi. Ozorima smeho. O guci osmeh lepo ti stoji, suncu kreni lice. Kada se zabrineš, ja se upućim, da mi ne odeš. Devojčice, kada se zabrineš, ja se uplašim, da mi ne odeš. Devojčice, thank you.
djevojčice moja, nema takvog srata. Bilo kada to ćeš, otvorit ću vrata. Igraj se dok možeš, mnogo si mi dao, pa odmori krila. Ptico moja mala, obuci osmeh, nebo ti stoji, suncu okreni lice. Kada se zabrineš, ja se uplašim da mi ne odeš. Devojčice, kada se zabrineš, ja se uplašim da mi ne odeš. Devojčice. Još jednom, naš naredni kandidat za večeras je Dragana Ilić. Pozdravimo i nju, molim vas. Dobro večer. Dobro večer, Dragana. Tebi ovo nije prvo takmičenje, zar ne? Nije drugo. Publika te već poznaje, zna tvoje vokalne sposobnosti, već su uživali u tvojoj pesmi. Reci, šta pevaš večeras za nas? Mito Bekrio. Pozdravite i Draganu, ona peva Mito Bekrio, uživajte u pesmi. Noći
sada ćemo posle osmog nastupa pozdraviti i devetu kandidatkinju za večeras. Radi se o Milici Stanković. Pozdravimo Milici da se prikaže. Reci mi koji put se takmičiš ti sada već po redu? Drugi put. Da li imaš neko očekivanje takmičenja? Reci mi koja su. Reci koja su očekivanja. Znači Milica želi da pobedi, zašto da ne? Šta pevaš večera? Šta će čuti publika? Pozdravite Milicu. Poslušajte njeno izveđenje. Da čujemo šta i žiri misli.
misli o našim kandidatima? Da li ste zadovoljni večeras njihovom izdanju? Hoćemo li da pitamo Zoricu šta mislite o našim kandidatima? Naravno, očekujemo još kandidata, još nismo dobili svoje odluke, ali se sada sve u redu i nadam se da je raspoloženje kod publike još bolje. Hvala vam najlepše. Publiko, da li vi delite mišljenje? Naravno da delite. Sada ćete veliki aplauz dati 10. kandidatu za večeras, Danici Stojković. Dobro veče, Danice. Dobro veče. Reci nam, koliko imaš godina, odakle dolaziš? Imam 14 godina i dolazim iz... Da li si već pevala ili je ovo sa tebe profile? Držimo ti palčeve, reci šta pevaš. Thank you.
kandidatima koji su se predstavili do večeras. Pesma nas je održala i okupila ovde. Zaista smo počastovani što imamo i kandidate iz okolnih, do ostalih mesta, ne samo iz Medveđe. To znači da se za našu manifestaciju Prvi glas Medveđe čulo i van okvira ovog mesta. Nadamo se da će ih i dalje biti i da će ova manifestacija rasti i dalje. Sada bih pozvala našu narednu kandidatkinju za večeras da nam se predstavi. U pitanju je Milica Vuletić. Pozdravite Milicu. Dobro večer. Dobro večer Milice, da li možeš da nam se predstaviš? Ja sam Milica Vuletić iz Medveđe, imam 15 godina. Ovo je prvo moje tako. Prvi nastup. Pozdravimo mi Milicu, samo će nam ona reći šta peva za nas. Pevam pesmu od Aleksandra Radović, Čuvam te. Šta da vam kažem, ne štedite dlanove. Neki čak i odlično pevaju,
Samo ću reći Maja Tasića, vi znate o kome se radi. Pozdravite Maju, evo u pauzi, ovo nam peve za vas. Thank you.
prvi glas Medveđe 2019. ove godine je zaista bio veliki. Šta misli publika, da li već imate svog favorita? Da! Dobro, čućemo na kraju takmičenja da li je vaš favorit pobedio. Naredna nastupa Sofija Jašarević. Aplauz i za Sofiju. Sofija, dobroveče tebi. Da li možeš da se predstaviš našoj publici? Ja sam Sofija Jašarević, dolazim iz Lebana i imam 14 godina. Imamo dosta kandidata iz Lebana, dakle puno kandidata iz Zastorih opština, gde se čulo za naše takmičenje. Reci nam, kojom pesmom se ti predstavljaš? Kosovski Božarovi i aplauz za Sofiju. Samo, samo.
Ispod breze bele, nema više
ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla ponov. Znači brezo bjela, i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla ponov. Georgija Stefanovskog da se pridruži ovdje na sceni. Aplauz za Georgija, dobro večer. Hvala, hvala, dobro večer. Reci nam, dakle dolaziš, predstaviš na našoj publici, da li te već poznaje? Hvala, vjerovatno poznaje. Ja sam iz Lebana, Georgija Stefanovski. Da li se već baviš pevanjem ili ti ovo? Ovako, amaterski. Čime se, kojom pesmom večeras predstavljaš, šta publika sluša? Neki makedonski splet doma. Ja bih zamolio publiku za našu prelepu voditeljku, jedan veliki aplauz. A moju dušu, dragu Kojelović. Hvala, ja bih molio da postavite aplauzom i uživate u spletu makedonskih pesama. Sara, dobro večer.
Da li si ti predstavljeno u našoj publici, rekao nešto o sebi? Šta slušamo? Podijum je tvoj, izvoli. Thank you.
Oh, yeah.
njihovih 18 pesama. Žiriju, ovo neće biti lak posao, jer se žiri slaže sa mnom. Svako od nas verovatno ima svog kandidata, pobedit će onaj najbolji, žiri je nepristrasan, glasat će po sopstvenom nahođenju. Za sam kraj, ja bih pozvala još jednom direktora turističke organizacije Medveđa, Ljubišu Ristića, da dođe. I sa njima koji ste učestvovali, svakom od kandidata, podelim zahvalnicu. Da li imate još nešto da kažete, da se obratite publici? Jedna informacija, bitna je za naše pobjednike koji će biti proglašeni večeras. Turistička organizacija će omogućiti nastupe pobjednicima na našim najvećim manifestacijama u Sirijskoj banji u punoj sezoni. Odnosi se na manifestaciju Gezijske noći, zavičajne susrete i zlatni kotlić. Naravno, ako budu to želeli, to je prilika za dalju afirmaciju i unapred čestitam kolegnicima. Eto, zašto da ne, jedna lepa reklama za buduće pobednike. Turistička organizacija obezbedila 4 nagrade, to smo već rekli, u iznosu od 25.000, 15.000, 10.000 i 5.000, je li tako? Za ovo vreme dok delimo zahvalnice, žiri uveliko će da glasa, mi ćemo pozivati jednog po jednog kandidata koji se večeras predstavljao, koji će direktno od direktora turističke organizacije primiti zahvalnicu. Da vidimo, prvi kandidat koji se predstavljao večeras je Slađana Slavić. Pozdravimo Slađanu. Mi ćemo krenuti onako kako su nam zahvalnice napisane. Neka se ovdje pojavi Sofija Jašarević kako bi direktor uručio zahvalnicu. Sofija Jašarević. Pozivamo Milicu Jašarević da dođe po svoju zahvalnicu. Molimo i Danicu Stojković da dođe preuzme zahvalnicu. Zahvalnici ide i Miletu Ceroviću, ali on se nije pojavio večeras. Milica Miletić, naredni kandidat koji prima zahvalnicu. Da se pojavi i Valentina Milenković da preuzme zahvalnicu. Zatim Milica Stanković. Pozivamo Dragan Milić da dođe i preuzme svoju zahvalnicu.
Nikola Stojanović, neka nam se on pridruži. Neka pristupi sceni Saša Cvetković. Pozivamo narednog kandidata Dragana Jankovića. Katarina Petrović, dođi, preozmi svoju zahvalnicu. Zahvalnicu dobija i Slavoljub Ademović. Sada može Slađana Slavić da pristupi. Sara Mitić. Dajte aplauz, molim vas, sinjale. Dajte aplauz svakom kandidatu, zaista su zaslužili, svi su lepo pevali. Pozivamo Georgija Stefanovskog. Georgiju, preozmi svoju zahvalnicu. Miljan Toković, i on je zaslužio zahvalnicu od turističke organizacije opštine Medveđa. Pozivamo Vidoslavu Perović. Zahvalnicu za nju. Kao i za Gordanu Smajović. Poslednju zahvalnicu za večeras i za nju. Žiri još uvek glasa, tako da, da li možemo da priredimo još jedno iznenađenje za našu publiku, da li se vi slažete? Dalje, još jedna informacija, znači delit ćemo nagrade, ali delit će se voucheri, ne novčane nagrade. Pobjednici će ostaviti tekuće račune ko žirija i u toku sutrašnjeg dana bit će im uplaćeno na račun. Takvi su propisi, sad radimo, jednostavno moramo da poštujemo to. Uvažite, molim vas. Naravno da će uvažiti. I onako su svi ovde došli zbog druženja. Jer kao što već rekao smo, novac je samo neki eto dodatni postici, dodatni bonus. Ja bih sada da pozovem zamenika predsednika opštine, Gorana Ivanovića, da dođe na scenu. Ja ovdje imam rezultate glasanja. Žiri se pomučio. Dobro večer još jednom. Da li želite još jednom da se obratite našoj publici? Kakvi su utisci sa večerašnjeg takmičenja? Pa, publika je rekla svoje, a i kandidati. Svi ste joj vi pobednici. Mislim da je Žiri izabrao one najbolje, a publika će na kraju to i da posvega što. Hvala vam još jednom svima što ste učestvovali večera. Hvala vama. Došao je i taj svečani trenutak koji kandidati najviše očekuju sa nestrpljenjem. Proglašenje pobednika. Rekli smo, nastupalo je njih 18-oro. Međutim, vaučere dobija samo njih 4. Krenut ćemo od 4. nagrade,
Četvrta nagrada i vaučer u vrednosti od 5.000 dinara. Ove godine za prvi glas Medveđen 2019. godine ide. Sofija Jašarević. Zamolite zamenika predsednika opštine da podeli, evo, voucher za četvrto mesto. Mi čestitamo Sofiji na osvojenom četvrtom mestu. A treća nagrada i voucher od vrednosti od 10.000 dinara ide Slavoljubu Ademoviću. Nagrada podeljena, treća takođe. Stigli smo i do druge nagrade za večeras. A drugo, osvojeno mesto za prvi glas Medveđe ide Katarini Petrović. Mi čestitamo i Katarini. Predstavilo se 18 kandidata. 18 kandidata se borilo za mesto prvog glasa Medveđe. Prvi glas Medveđe 2019 je... Nikola Stojanović! Još jednom, hvala vam što ste i ove godine bili tu sa nama i podržali naše takmičare. Očekujemo vas i naredne godine, naravno u što većem broju. Prijetno i doviđenja do nekog narednog susreta.